Mi smo kruci. A mi smo Boljevići. A, ponovo zajedno. U bioskopima od 27. maja. Kao da ovo mesto sve menja. Imamo odvojene sobe. Piče mi u mojoj sobi, gospodine bolji tata. Boljević. Pa ne znam da li pećinski ljudi pripadaju modernom svetu. Možda malo da se smirimo, duša. Tetebra. Tetebra. Kruc, novo doba.